Poslednjih godina tokom leta u Pirotu nastupaju i pirotski trubači koji bar jednom godišnje na ovaj način prezentuju svoj rad. Lepa prilika da piroćanci uživaju. Vođa pirotskih trubača Mario Pavlović za televiziju Pirot kaže da i ovu vrstu muzike bez koje ne može da prođe ni jedno slavlje u Srbiji treba promovisati. Ja slobodno mogu da kažem da je truba nešto srpsko, nešto specifično, da truba ovako zvuči samo u Srbiji, da je to naše što ono nešto naj, po meni nešto puno vredno, da ne kažem najvrednije, i treba da se poštuje, i treba da poštujemo jednostavno. Ovaj sastav radi dugi niz godina. Pavlović kaže da se redovno sastaju i vežbaju kako bi bili spremni za nastupe na kojima se uvek trude da pored standardnog repertoara ponude nešto novo. Nađemo vremena za trening, ko voli, ko hoće da uradi, mora da trenira. Kao i u sportu, recimo, da navedem. Znači, ipak je trening u pitanju, nije vežba. Tako, ne može da se igra u Ligi šampiona bez treninga i bez dobrih momaka pored mene. Treninzi su stvarno naporni, ima ih često. Svaki slobodan trenutak i pored ogromnog posla koji imamo, koncerta, svadbi, svirke i to sve ostalo, nađemo vremena za novo. Samo mogu da kažem da imamo par naših aranžmana koji će uskoro da se pojave javno i na YouTube-u i na ovim našim društvenim mrežama. Neosporno je da je publika koja voli ovakav zvuk uživala, kao i članovi ovog sastava. Ovaj program realizovan je u okviru Pirotskog leta.